Govorimo o raznim diskriminacijama, mahinacijama, lošoj podršci i svemu ovome što nas muči. Ja bih želela da se obratim i molim vas, ako ima nekog načina, vi novinari, da ova moja poruka da dođe do gospodina premijera Vučića. Dragi premijeru, dragi Aleksandre Vučiću, s obzirom da smo bili odelenje do odelenja i išli u sjajnu gimnaziju, a mene su prozvali zbog ovoga što radim, da sam bez mozga, želim da na neki način potvrdite i dokažete da ono što govorite da niko nije nedodirljiv, da zaista tako i mislite. Ono o čemu ja pričam je da osim ostalih o kojima se govori, postoji i invalidska mafija. To podrazumeva sledeće. Juče sam poželjela da, u stvari, trebalo je jedna novina da objavi priču o studijima koje se demontiraju u Savezu slepih, u stvari koja su demontirana, dva profesionalna vrhunska studija, da se o tome nešto napiše. Reagovalo se i delovalo se na urednika da se tako nešto ne objavi. Dakle, zgrada u Ustaničkoj 25 je vlasništvo Republike Srbije ili vlade Republike Srbije, a data je na korišćenje Savezu slepih da bi slepi mogli da se bave raznim kulturnim i društvenim delatnostima i da bi možda mogli nešto i da privrede sebi samima. Ta zgrada je trenutno skoro kompletno data pod zakup. Ono što država mora da preispita, gde odlazi taj novac, ako slepi žive nikad gore. Kada se zađe u unutrašnjosti, vidi se nezaposlenost, vidi se beda. Ono što o čemu smo pričali, to je povećanje tuđe nege. Ja sam predložila najoštriju moguću reviziju. Zašto? Šalju se ljudi na reviziju, ali koji ljudi? Ljudi koji nose očne proteze, pa da bi moglo da se kaže da je revizija je zaista bilo. Postoje ljudi koji ničim ne zaslužuju, a tuđu negu primaju. Postavlja se pitanje kako su ju ostvarili. Isto tako, ako pričamo o raznim stvarima, o primanjima Baracka Obame, ako ništa više nije tajna, zašto bi bilo tajna da postoji grupa ljudi koja prima čak u gotovom i 190.000, jer ne kažem, niko od nas ne želi da im uzme taj novac, ali zašto smo mi odmah jednostavno obeleženi time što smo to istakli u javnost? Dakle, postoje ljudi, konkretno čovek koji je na čelu nacionalne organizacije, prima 190.000, usto još ima razne dnevnice koje sebi piše i ko zna kakva primanja, pravo da vam kažem, da vam se zavrti u glavi od toga kako čovek uživa. Kako on može da predstavlja moje pravo? A to kad su mi zatražili da se tuđe nego 25.000 poveća, to je nerealno. Dakle, molim da ova moja poruka dođe do premijera Aleksandra Vučića. I za kraj želim da kažem da budemo hrabri, dostojanstveni i snažni. Nema nam druge. Hvala. Bravo. Bravo.